Pozdrav svima, u ovom videu ću vam pokazati kako da rešite determinantu matrice formata 3x3 primjenom trougalnog pravila, neko ovo pravilo zove i pravilom zvezde, jer bukvalno imamo situaciju da oduzimamo po znacima navoda desnu zvezdu minus leva zvezda. Ranije se to pravilo često koristilo, sad su u poslednje vreme nešto mnogo i ne koristi. U šali profesori kažu da se to ne koristi, jer ko primenjuje to pravilo, drugi neće moći da prepišu od njega. To jest imamo situaciju da ima puno precrtavanja. Ajmo da krenemo sa objašnjenjem. Dakle, kako možemo da nađemo determinantu ove matrice koja je formata 3 puta 3 ovom metodom? Za početak uzmemo, pomnožimo ova tri elementa na glavnoj dijagonali, dakle a11 puta a22 puta a33, tome dodamo proizvod sledeća tri elementa a12, a23, a31 i njima dodamo i proizvod elementa a13, a32 i A2,1 i od svega toga sada krećemo da oduzimamo proizvod na ovoj dijagonali, dakle A1,3, A2,2, A3,1, pa minus A1,2, A2,1 i A3,3 i minus A1,1, A3,2 i A2,3. I time uzmemo i rešimo proizvod. Tu je terminal, dajmo to da prekažemo na ovom zadatku. Dakle, za početak ovde množimo elemente na glavnoj dijagonali, dakle, bit će 0 puta 3 puta minus 1. Zatim množimo elemente ovaj puta ovaj puta ovaj. To će biti, dakle, minus 1 puta minus 2 puta 2 i tome dodajemo ove elemente, znači ovaj ovde, ovaj ovde i ovaj ovde, to će biti, dakle, 0 puta 5 puta 1. E sad, od svega toga oduzimamo elemente na ovoj pomoćnoj dijagonali, dakle 0 puta 3 puta 2, pa onda oduzimamo elemente minus 1 puta 1 puta minus 1 i oduzimamo elemente na kraju 0 puta 5 puta minus 2, a to je dalje jednako ova 3, kad pomnožimo 0 puta 3 puta minus 1, to je 0, onda imamo ovde minus 1 puta minus 2, to je 2 i puta 2, 4, plus 0 puta 5 puta 1, to je 0, minus 0 puta 3 puta 2 je 0, ovde sad imamo minus i minus i minus, to je minus, množimo 3 jedinice, rezultat je 1 i ovdje imamo minus 0 puta 5 puta minus 2, to je 0, dakle rezultat će biti 4 minus 1, a to je 3, i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što stiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!